Ладно. Gale. A, je to more tu dole? Je plivamo? Brodiće? Ti nije hladno, nije. Ajde. Nikako plivaš. Ajde, nikako plivaš. Nikako plivaš, ajde. Ajde dalje tamo sad, idi na drugi. Ajde.
Evo, sad ću da ti snimam. Šta radimo mi, idemo? Idemo na ostrvo. Vozimo se brodićem, tako? Ispera se. Njam. Nemirko? Gdje si ti, moj mali Nemirko? Čekamo! Neka. Kome si spava? Znači, tu su ulazna vrata, tu je armarić. Evo ga krevetić. Evo ga drugi krevetić. Evo ga dupli krevetić. Evo. Još svetlo i ovamo ide se na terasu. A terasa se vidi zaliv, more, terasa je dugačka baš. Viktore, pazi tamo, rekao sam ti ne pipaš ogradu. Viktore, rekao sam ne pipaš ogradu. I... Hej, kaži ćao mama. Gdje si ti? Kaži ćao mama. Ajde, uđi! Yeah.
ti? Ne. Bo nemoj, a će pozdraviš mamu? Da pozdravim mamu. Ajde, pošalji poljubac mamu. Ajde, ajde, brzo, tamo. Ajde, ajde, na narandžasti, ajde. Bravo! Jel vidiš da nije strašno? Vidiš? Ajde, još malo i gotovo. Dobro, onda odmah gotovo. Odmah gotovo. Hoće ovi tvoji ukup. Šta hoćeš? Molim? Aha, ajde. Aha. A smo se popeli visoko. Opa, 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 čiha, čiha. Uj. A nije još, ja rekao. Sad se penjemo. Je lepo. Pogledaj tatu vamo. Vidi, pogledaj tatu. Se penjemo. Penjemo. Aha. I... idemo polako, gusenica, ili kakva gusenica? Opa, op. I... oj. I još jedna. Idemo još jedan. Lepo, pogledaj. Eto, vidim kako ti je bolje ovo nego da ti uze onaj. Još jedan krug i vrtov, ne? A? Se penje? Ono tamo na ova pokuva. Bravo, Viktore! Bilo lepo? Jeli, bilo lepo. Viktore? Ti? Coca-Cola. Marišeš Coca-Cola, jeli, iz džepa moga, a? Popijem. Dobro.
Ajde, dođi brzo, brzo ovamo. Dođi brzo, brzo. Dođi brzo. Kaži čao, mama. Ćao, mama. Ajde, pravi. Lijelo. Ma nemoj. Hoću na vaše. Dobro. Tata, hoću na vaše. Hvala. To je moje dijelo. Da, budi na dijelo. Ajde. Ali što odlučimo se nešto, vraćamo se prijedno. I cook still around this area. Evo jedna za drugu babu. Ovaj se brod zove Rosa. Kao baba Rosa, je li tako? Je li? Ili kao baba Rosa? Baba Rosa, da. Una vaše. Opa, dobro je, znači, tako. Dobro. Idemo. Ovamo je su brodići mali. Ovamo su veliki brodovi. Ovamo je stari krak. Pesna se mi malo pripravila. Ajde, ajde gore. Bravo, mati. Ajde, poš. Ajde, već vam. Odi vam, Marko. Miki, čuvaj brata. Okej. Ajde, spusti se tu dole, tre. Gdje smo došli? Šta je ovo? Foto palac. A šta je ovo ovdje? Ovo je vašer? Ovo je taj vašer. To je taj vašer. Kaži čao, mama. Thank you.
Aha, polećeš. Dobre. Vidimo se. Vatromet. Kakav je, on je lep, pa ću vidjeti. Wow!